Osim kolekcionarstva, jedan od čestih hobija je i ples. Naša naredna priča govori upravo o plesu, ali naravno ne onom uobičajenom. Reč je o koreografijama kralja popa Michaela Jacksona, koje su inspirisale mnogi imitatore širom sveta. Mi vam predstavljamo srpskog imitatora Michaela Jacksona, sa kojim smo razgovarali o tome šta je sve potrebno za bavljenje tim nesvakidašnjim hobijem. Pokreti, stav, ritam. Sve je podjednako bitno kada se imitira Michael Jackson. Ako ranije i nisu znali Jacksonove pesme, komšije Gorana Filipovića sada definitivno znaju sve njegove numere. I ne bune se mnogo, kaže Goran, imitator kralja popa, koji svaki dan po 2 sata u svojoj dnevnoj sobi uvežbava koreografiju uz muziku. Sa 10 godina je dobio prvu videokasetu Michaela Jacksona, koju je, kako kaže, premotavao u nedogled i pokušavao da imitira pevačeve pokrete. Vremenom je taj hobi postajao sve ozbiljniji i danas Goran kao imitator nastupa na različitim zabavnim manifestacijama i u klubovima po Srbiji. Pokrete Michaela Jacksona ne može svako da imitira, kaže Goran. Ipak je on original. Mi smo svi ostali koji to radimo neke kopije i trudimo se da to bude onako približno, jer ne može svako da izvede isto moonwalk ili tako to. Ali eto, recimo, to su neki, da kažemo, odsečni pokreti, gde jednostavno moja, pre svega kao što ja radim, pustim neki spot pa ga gledam po 10, 15, 20 minuta, pa obraćam pažnju na detalje, kako pokret nogom, pokret rukom. I evo, mogu slobodno da kažem da sam doživao da od tada, kad sam krenuo s nekim hobijem, šalom, doživao sam sad, znači 20 godina kasnije, da su mi ponudili da ja držim časove plesa. Što je jako interesantno, kada je neku dečicu sada koja hoće to isto naučiti, setim se sebe. Iako je već više stotina puta pregledao svaki Jacksonov spot, Goran i dalje vredna vežba kako bi igrao što sličnije svom idolu. Kaže da je za dobru imitaciju jedne koreografije potrebno oko mesec dana vežbanja. Sve pesme Michaela Jacksona Goran podjednako voli, ali kaže da nisu sve iste za imitiranje. Najveći izazov i pesma koja me onako nervirala, koju sam čupao kosu s glave da skinem koreografiju, Dangerous. Specifična pesma, posebne vrste pokreta, ne bi trebalo da se izvodi solo, znači neophodna je neka grupa da bude. Jako, jako teško koreografija, znači da sam baš ono, rekao zašto ja to ne mogu, zašto, rekao sam sebi jedan trenutak, kako on može, ja ne mogu. Ipak za uspešnu imitaciju nisu dovoljni samo pokreti. Potrebno je raditi i na vizualnom identitetu. Bela rukavica je Goranov omiljeni detalj, ali tu su i šeširi, kostimi, jakne koje pronalazi na najrazličitijim mestima. Na nekim malim povljacima, prodavnicama, može i naravno buticima, sakoji, pantone, ali uglavnom sve to ide na neku doradu, preradu, znači da budu neki interesantni detalji. Baš najlakše uzeti, ne znam, šešir rukavicu, staviti kao, na primjer, moja rukavica šljokice i svi misle da je to Billie Jean. Nije, treba imati još sitnih detalja koji kad ljudi gledaju spot, kad gledaju njegov nastup, mogu da primete, jer ipak treba da vas neko vidi, treba da kaže isti je Michael Jackson. A da li je Goran isti Michael Jackson? Mnogi kažu da jeste, a vi procenite sami.